Dobre gameri. Ovo je novi mod igre i postoje od početka Toad Rally. Odigrat ćemo jednu rundu, ali da pobedimo. Trošimo ove karte ko da su džabe. Onako, možda su onako. Izvinite što se vide moje prsti, moram ovog da oderem. Tako je. Preskoči. To je neki potez. Tako je. Ide mi dobro. Tako je. Samo mi pečurka stiže. A sad je izgubim kad mi ne treba. To, brzo sam je pokupio. Nije uzeo ovo. Dobro, ide mi dobro za sad. To, još i vodim. Ne, brže. Uspevam. Tako je. To, sad ovaj put će poslužiti. To je bio, breži, šta je meni sad? Dobro, i da vidimo rezultate. To teli, šta? Delo je kao da ću ja da pobedim. I hoću. Da vidimo koliki ovaj bonus dobija. Dobro je, ja 300. Da, i više. Ja sam winner, ljudi. Sve se srećno završi. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedeću. Niste vidjeli moje kraljevstvo. Samo to da vam pokažem i da završimo epizodu. Ćao!